Pozdrav, ja sam Mara, vaša virtualna voditeljka. Pogledajte vijesti. Predsjednik Crne Gore Jakov Milatović apelovao je na nadležne organe da preduzmu sve neophodne aktivnosti kako bi se osigurali zakonski preduslovi za održavanje popisa stanovništva i njegovi rezultati učinili nespornim. On je pozvao i vjerske lidere, političke partije, nacionalna vijeća, nevladin sektor i medije da svojim djelovanjem i riječju poštuju slobodu svakog pojedinca da se bez pritiska izjasni o svojoj nacionalnoj, vjerskoj i svakoj drugoj pripadnosti. On je rekao i da Crnu Goru doživljava kao građansku državu u kojoj žive slobodni ljudi, a jedini osjećaj koji moraju biti zajednički za sve jesu pripadnost i ljubav prema Crnoj Gori. Pokret Evropa sad očekuje da partije buduće parlamentarne većine potpišu sporazum o saradnji, što bi stvorilo uslove za zakazivanje sjednice Skupštine Crne Gore na kojoj bi bio izabran predsjednik parlamenta, a nakon toga i 44. vlada Crne Gore, saznaje dan iz dobro obaviještenih izvora. Prema informacijama dana planirano je da Milan Lekić, koji kao najstariji poslanik predsjedava parlamentom, najvjerovatnije za 24. oktobar zakaže dvije sjednice na kojima bi bili izabrani predsjednik parlamenta Andrija Mandić i vlada čiji će predsjednik biti Milojko Spajić. Skupština Crne Gore nabavila je prvo električno vozilo za potrebe službe Skupštine, čime je napravljen iskorak u pravcu ekološke održivosti. U tu svrhu Skupština je obezbijedila i dva punjača za električna vozila koja će biti dostupna kako zakonodavnom domu, tako i vladi Crne Gore. Kako je saopšteno, u planu je i izgradnja solarnih panela na krovu Skupštine, što će, kako su istakli, u velikoj mjeri doprinijeti uštedi električne energije. Nakon neuspješnog starta i 3 poraza u Aba Ligi, rukovodstvo košarkaša Mornara angažovalo je novog igrača na poziciji dvojke. Novi bek Ponosa Bara je postao 31-godišnji Amerikanac Markus Luis, koji je stigao iz Njemačke. Prošle sezone je nastupao za Frankfurtske Lanerse, za koje je prosječno bilježio 8,8 poena po meču. Rekord sezone zabilježio je u maju u ligaškom susretu sa Wurzburgom, kome je ubacio 25 poena. Zapratite naš kanal. Za više informacija posjetite naš portal.